Ružni ljudi bolje prodaju. Da li ste čuli za termin premija ružnoći? Istraživanja su pokazala da ružni ljudi prodaju čak 30% uspešnije od onih koji dobro izgledaju. Zašto je to tako? Zato što kupci ružne ljude doživljavaju kao pouzdanije i vrednije. Ova tvrdnja se oslanja na stereotip koji kaže da lepota i pamet ne idu jedno sa drugim. Pa će pri kupovini komplikovanijih proizvoda i softvera kupci više poverenja imati u ljude koji su ružni, smatrajući ih inteligentnijim. S druge strane, kada je u pitanju prodaje estetskih proizvoda, situacija je obrnuta. Odnosno, lepi ljudi imaju veću prednost u prodaji. Tako da, ukoliko ne izgledaš ništa posebno, nemoj da brineš, jer